Ljudi, ovo je strašno. Ovo nema u Đurđenovcu. Bem ti lepac. Dan 14. 1:44 posle ponoći. Povodom dolaska novog ukućanina, veliki brat je priredio za ukućane malu proslavu. Većina devojaka, a posebno Ena, popile su malo više alkohola. Dva i 27, posle ponoći. Iako je veoma kasno, devojke su pod dejstvom alkohola veoma raspoložene za zabavu. Ovo je šou! Do dva! Do dva! Bravo ti ga. O, Ivane, ako dođem, poderaću te. Jes. I svaki put sam ja. A isto ko sam svaki ja jelena. I ja sam sad ili. Bane. Stani bolan, gdje ćeš? Alo, Ivane, stani bolan. Ja moram metiti na dušu, ustama ti moraš Ivana. Ili tamo je na panik, presnijeti ga. Neću joj od klikera, ima klikere u ušima. Nemo da caviš, Ivane, ne brljavi. Dođi kad te djevojka zove, šta ti? Da, da. Ne mogu da verujem da se... Ivane! Lezi, lezi, spavaj, čovječ. Ivane! Prosila je, mama. Ti moja drugarica i nećeš da dođeš. Sad ćete ubiti. Prosila polje. Jebim, jebim. Oš, napolj! Ako te moja... Uuu, lepasti! Ja! Pala na jaje! Jaje... Jebalo te jaje, debilu! Jodo napolj, ja ne mogu... Ne, vidno, voli me! Vidimo, kola, ti ideš napolj, jer te moja drugarica ugrala. Jaje, pa... Na jebalo se! Evo ti ga, Ivan, više i do vidjenja. Ja sam došao, ko ti ide za prdicu? Pušti ovoga kasnije, osuđenika, on mora sam doći. Ajde, što je doviđenja? O, si se raspila, Bože, šta ti je? I ove ko jaje puklo? Slamila sam gajbu, jebalo ti jaje. Šta je s vama, ljudi? Ono, aj, opustite se, nemojte mi te poglede bacati, jer ćemo sve... Ono kao, aj, nije ovo vojska i te foge. Jebate, kako ne volim to. Kao, znaš, zezamo se, ono, udarim se. Uj, moje telo, moj problem, brate mi, onako, hodam, čš, ako zatražim pomoć. Daj, ono. Kao, ono, ostao si im valim. Znači, ono, kao, svi kao... Pušti njega, on je muško, ona se nagradila, jedna, pogleda leđe. Pa, doviđenja. Pogleda je leđe. Ne, ej, Nikola, aj, sad čekaj, hoće me pustiti? Znači, se ponašajte pre meni ko sam moron jebote, ono... Leđa si nagrila, pjandurica. Imao se jedan milion puta i bez vas ovih situacija. Pjandurica, nagrila si leđa. Ogrebala sam leđa. Izvini što sam nagrdila nogu kad sam bila trezna, ono, pa šta? 2:37, posle ponoći. Svi muški ukućani su u spavaćoj sobi. U ženskoj sobi devojke ne mogu da spavaju zbog Ene. Spavaj, sutra ćemo pričati. E vidiš, to mene sad jako nervira. Ena, da se da jedete. Pa je, šta ti misliš, sam ja boli? Ovo je meni situacija, znači minorno u životu kakvih sam ja imala u vezi s ovim. Ne treba te pravi niko budalo, čuti i spavaj. Pa e, baš zato. Sutra se vidim. E, pa baš zato mi nemoj govoriti, sutra ćemo pričati. Šta ćemo mi sutra pričati o ovome, okay, ne razumijem. Ma njevo minorna stvar. Ajde, spavaj, ajde. Eto.
Pa ja ti kažem da ledi spava. Pa nemojte mi govoriti ledi na spava, neću spati kad se meni bude dalo i kad mi se bude spavao koji svake noći, ono. Ja sam lampu. Moja stvar da ću čutati, pričati ili šta god. Ako vam smete, ja ću otići i pričat ću sama sa sobom tamo, ono, ono 14 osedu. Ja ti kažem, le spavaj da pričamo, ne kažem ti le spavaj. Ajde mi govorite, sam moron, ja ti spavim, ono, to me jako iznervira. Ajde da časkamo. A sad mu jako kao lažno. A ne znam zašto vi možete da od i dalje na Karla obraćate pažnju na njegove pridike. Ma ne, nego razumeš, pogledi kao fazonu nešto, ma mrz bre, joj. Razumeš, ja sam ovakva i kad sam trezna, kad sam pijena. A sad, znaš šta sam ja sad? 5% ono kako mogu guljen tabla. Ena, ima piva, ja šajmo pit. Hoćeš? Pa ja bi. Ajde. Hoće nas kazniti. Ajde. Ma, kako kazna, bre. K'o da me kada? Sam ja debil, jebate. Hajde. Ove muškarce treba istirati sve iz kuće. Ma treba ih sve, ovako. Ostav dvojstvo čisto za egzistenciju. Izvolite. Sedam i 34, jutro. Većina ukućana je u svojim krevetima. Branislav, novi ukućanin, budan je već sat i 50 minuta. Jesam ti pričao ono kad je bio prenos utakmice u Splitu, prenosio Mladen Delić. On je sam finiš. 45. minuta i evo šanse za Bugare. Sjajna šansa i Simović, ima sreće. Evo još jednom Simović. Vujović, Vujović, evo šansa, gol, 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 pa ljudi, jebita moguće, ludnica, šta je ovo? Ma čuo sam to više puta, ajde nešto drugo. Pa dobro, toga se sjećam, naš bilo 2-2, pa 3-2, pa smo otišli na Evropsko prvenstvo. I koji smo bili tamo? Ma ne pite, skroz smo. Mislim da smo bili čak poslednji. 9.03. Ovoga jutra, veliki brat ukućanima za buđenje pušta pesme koje su sami iskomponovali. Samo šala, želeo sam samo da mi budeš drug, ali sudbina drugčije je htela, zaljubih se u Jelenu tu. Nije važno što me ne razumeš, da, o da, o da, o da. Dva imena, jedna dama, i kad misliš da je sama, i kad misliš da je tužna. Bože moj, malo te znamo, kad se bolje upoznamo, kada si sretan, a i sam, ja sam tu da ti savedam. Edi, moj, bosanski, najbolji duše. Ova četiri dana s tobom su divota, pamtit ću te pamtiti do kraja svog života. Da co znaj da uvek tu sam ja, da co znaj da, da neću nikad puta. 10.26. Ena je još uvek u krevetu. Većina ukućana je u dnevnoj sobi. Pričaju o događanjima iz prethodne noći. Kako meni to znaš, znaš koliko sam ja promenio mišljenje u tebi i shvatio sam grešku koji ove devojke isto. I onda te ljudi koji počinju da ti budu dragi, te onda tako razočaraju nekim postupcima, da dečijim, da ono, da vidiš o ludu koja ne može da skontroliše. Miki, my love. Ej, jebem te srećo. Vidiš drage ljude, kad dobiju alkohol da povilene, da ne mogu da se kontroliš. Miki, ja mislim da si ti u tvojoj glavi povilenio, brate. Da ti kažem iskreno, znači... Pa je, u to mi jeste moram problem. Moram da ti odgovorim na ovo, jer sam ja bila u celoj toj priči. I znači ja znam odlično šta radim i kad pijem i kad ne pijem. Niko prstom ne može da uperi u mene i zato molim te s tim... Vidjet ćeš na snimku. ...spraviti sam sa sobom. A to da li neko radi iza leđa, znači nek puši urat za kunje iza leđa sam. Vidjet ćeš na snimku. E, samo to mogu da kažem. Ali vidjet ćeš na snimku to. Nek se napase iza leđa, pa nemam što drugo da kažem. To si ti, Nikola, tako.
Ja nikad nikom ne bi stala iza leđa ni bilo šta radila. A ako je neko to radio, znači pa nek radi, brate. Možda na drugi način ne može da se istakne, pa mora tako. Moraš, Miroslave, prihvatiti ljude. Ima i različiti. Ne možemo svi biti isti. Ja ih napokon prihvatim. I onda sinoć, znači dva sata se odigraju, da sve padne to u vodu što sam ja njih prihvatio, takve kakvi su, jer ja u stvari se ispostavio da sam ja zaista bio pravo, da stoji ova mala vuče od dečka po podu, mislim idiotizam, mislim ono, ne znam, ova kaže da je boli stomak, da je to takav bol, da je dobila menstruaciju, da ne zna šta će od bola, pije kombinovani prašak, večera stiže alkohol, ona sipa prvo vi, ova mala vino, kao ovaj pita ko će pivo, kao i meni, ej! Ljudi, nema ništa gore, ne griba kad popije to. Mislim, ova sabila 5-6 piva, boli je stomak, popila kao ono, skočila u bazen. Mislim, šta reći? Ukočio se čovjek za čovjek. Da mu pokaže, onda nismo ni mimo tako. On je došla svoje, potrošio za 10 minuta sve pore. Vidi ga jutro, sve mu je palo uvod u gajedinu. Znaš šta je ga gada, dobro jutro. Ja ustajem, pa ga... Ja sam ga vidio, sinoć je ovako mota toalet papir oko ruke i stalje u džepa. I znaš šta je gada? Prvo slušaj foru. Ja ovako ustajem, čujem glasove napolje. Dva, tri glasa, razumiješ, čujem ženski glas. Pogledam svi u sobi. I ja kažem, ko se to ovo priča? I ustajem ovako, on sam sa sobom priča i menja glasove, razumiješ, mislim, totalno bosno, nema veze. Ulazim u WC, a on je, molim te, šolju sve izmazao nečim brown, razumiješ. Kao, znaš, i dasku, što je najgore, i dasku, razumiješ, unutra, znaš, onako mazao. To su mu povrde, to je neka moja stvar, ti upanio se igra, mislim. Kao toalet papir se zalepio, znaš, ovdje. Ovaj. Jao, kad sam videla, znaš, gledala se si iznervirala, znaš, što mi se spava ovako, idemo, razumiješ, ono. Jo, ljudi, ovo je strašno. Ovo nema u Đurđenovcu. Bem ti lepo. .12:38. Miroslav i Nikola su u dvorištu. Pričaju o sinoćnoj zabavi. Ti se radi zbog sebe. Ti si se njima smeo i zaleži. Ali ja to nisam radio ni jedno. Ja ne mogu, to je to. Oni su se tebi smijeli. Ali, stani. A pa imaš da izabereš ili ti njima ili oni tebi, pa ti ga hoćeš. Pazi, oni su meni smijeli. A šta misliš kad odu kući? Ko će se kome smijeli? A? Vidjet ćeš. Znaš. Ne znam, ja sam... Ne, ljudi, meni ovo je ovo. Ali ti si, to je ta tvoja loša osobina što ja znam, da ti kad si dobar, ti ćeš biti duplo dobar prema nekom. A kad si zlikovac, ti ćeš biti duplo gori zlikovac prema nekom. Ja to znam. Tako treba. Ja ne mogu tako, mislim. Ali oni nisu svesni. Oni se vide, ti si im friend, ortak bio. A u stvari, razumeš, ja sam im bio bolji ortak, to što sam im govorio, da su lupi nešto si, ti si osušio kose i sprdo se. Ali moguće da je to toliko glupo, da ne vide. Izočaran sam ovu Jelenu, totalno, brate. Totalno. Pazi, nije ona neka riba, vidiš, ali ima nešto što mi se sviđa, mi se jednostavno, ne znam šta. Ne sviđa ti se uvijek bomba neka riba, tako, ima nešto, ono, no, pokvarene te oči, ono, pogled, ono, ali zaista tako. Što ja sam želio da ih napijem, im pokažem koliko ne vladaju sobom? Pa znam, ali ovaj, taj alkohol je zato i donet i puštam to u brzo. Pa, vide njini karakteri, a to oni... Ne razumijem. Ali ne stvari to, pazi, Dragana, pije vino, popela drugo. I majka, ko će pivo? Ona ovako, jo, a pi vino. Vrate, a to je meni... Pa će se opušti, ne može da se opušti ovako normalno, razumiješ? Polako, već ako piješ, gustiraj, polako, piš me, nemoj ko krava piti, razumiješ. Veselina i Maja pričaju o Banetu. Hoću da napravim jedan štom za ovoga novoga. Za njegovo nastupanje. Dan, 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 ono tvoje. Tehno. Undri kontru da vidimo njegovo snalaženje u tom sistemu. Ili on ostaje na ovome ovako, samo ovo što ja pevam iz mlađih dana. Da ga tu nađemo negdje gde je jak. Ono, šta ti ono uzmeš? Ono, one tvoje pesme.
A pa ne, ne, pa da to, šali da mi napravimo što si, onda on to njegovo i eto ti odmah. Šta misliš o tome? Kako možemo da ga animiramo? Pa ne sad, znam, pa mislim, mi ovo ja sama nisam animirana da bi njega animirala, stvarno. Za tu vrstu nije njegove šale. Nije mi ni simpatičan, ni interesantan. Ona šala od jutru sa WC šoljom je ogavna. A posle ja otišla. Još što mi se spavalo. Znači, a stani, gde je pre toga bilo? Po dasci ti? Po dasci, da. Je li to stvarno gaga? Ne, nije. Vidi ne, se da nije. Ne, to nešto mislim, nije, nije. Neka je glupost. Da, znači, glupost. Da li je čokolada, šta je, ne e, znam. Da. Ne znam. Znači, ne znam. Po tvome trebalo da bude neko mlađi. Ja mislim pa, da mi nasrnemo sa nekim na svojim štosevima. Ne mogu da znači mlađi, ali neko ko bi svima nama mogao da bude zanimljiv. Mislim, evo, pitajte ostatak ekipe, da li je nekome zanimljiv. Mislim, ja koliko... Ne, ja sam baš htela s tobom to da napravim jedan prepad. Okupili se oko njega 15 minuta i onda kao, aj, važi, dobro, ćao. 16:26. Daliborka, Veselina i Dragana su u kuhinji. Maja i Ena su u dnevnoj sobi. Miroslav, Nikola i Jelena su u bašti. Ti imaš nešto, ja ne znam šta. Bane je u ispovedonici. Ja sam dosta posmatrao njih, bukvalno sve njih gleda u oči. Nikola i Maja su stalno izbegavali moj pogled. Mislim da mi, ne da kažem ne misle dobro, ovde svako manje više, ne da ne misli dobro, nego je konkurencija. I smatram da na neki način misle da ih na neki način ugrožavam, ali drugi, recimo, stvarno su me vrlo lepo primili za razliku od njih. Tako da njihovo ophođenje, odnosno ja nikakvu, tako reći, komunikaciju nemam sa njima. Tako ja osjećam da oni jednostavno da sam im na neki način antipatičan, da im na neki način smetam, da ne kažem da ih na neki način ugrožavam. Međutim, ostali ukućani sad, da li se pretvaraju ili kako, mnogo su stvarno korektni, a posebno Ivan. No, čovjek sad tu malo mi glupo što niko neće s njim, znaš, distancirani, ono što si ti rekao, 13. prasa. Mi se svi upoznali, ono, naš Mane, Vrlina, svakog i sad njega, ono, znaš, malo mi žao, znaš. Pa i prestari. Pa i gospođa Veselina, ali... Ja nije naša. Što hoćeš? Viđo Karlo i moja godina, samo što je mladolik. 17:05. Većina ukućana je u kuhinji. Bane, Miroslav, Maja, Jelena i Marko su u dvorištu. Supruga ti je moje godište, otprilike 30. godina. Pa, 29. Baš moje godište. Ako se ti slaže da ćemo zajedno... Toliko žena, tek sad dete, Bože. Malo. Na obetsko baru, nema problema. Pa, znaš šta, ja sam imao babu i dedu, Marko. Oni su bili stari, a mlade devojke ne vole nikakve obaveze i to im je smetalo. Skuva sebi kafu, a babi neće, recimo. Sedi pored nje. Znači, bio si... Pa živio si sa babom i dedom? Da, da. Baba i deda su me odgajali, bukvalno od 3 dana. Ja u porodici, moja samo dedom poštijem, nikog više, vidiš. Ja isto samo s dedom. Tako da... Tatinam, ove druge nikog. Mene su baba i deda, ja i svaki, možda 7 dana odem, posetim grob, zapalim sveću, maksimalno poštijem. I nema momenta da ne mislim na njih. Tako da moj komšija isto je odrastao s babom i dedom, a sretnije detinjstvo imao nego ja. Ne, evo ja ti kažem, kad bi 1000 puta moglo da se menja. Da. Ej, izvini ja, to, nego bilo ko živi s roditeljima, ti da zaboraviš. Ja bih uvek želeo da ostane. A ne, ima čiji su roditelji dobri. Pa ima, ali ne možeš tako da pričaš. Imao sreće detinjstvo, nego bilo ko živi s roditeljima. Pa dobro, pretežno. Bože, svašta teža. Ja iz svog iskustva, pa sam... Pa onda pričaj nego ja koji živim sa roditeljima. Da, da, u redu jeste, u pravu si. 17:17. Većina ukućana je u trpezariji. Edin i Veselina su u kupatilu. Ide, ide! Kako sam vidi? Ja dobro, još se nisam bila dobro. Prekjuče sam bila, pa iz više razloga. Prestam jednu stvar. Pronašao sam problem. Prestam. Pa bila sam se poželila dece, pa sam malo morala da se isplačem, pa znaš. Nedostaje li vam Ana Marija? Pa dobro je Janica moja, ali nedostaje mi malo moja unuka, malo moj unuka, moja dečica. Ma porodica vaša. Moja porodica. I sad kad sam to provalila,
I definitivno sam se uzdržavala da plačem i onda sam se... Reste mi njenu stvaru, ću mi i plesat kasnije. Naravno. Naravno. Obavezno. Slušaju vas ove cure. Odlično, cureće su divne. A mora biti. Ano su divne. Hajde, super, ono, generacijski, malo razlika. Pa one su možda malo nestašne. Nije, baš su mi slatke, došle sve da me pitaju šta mi je. Tako i treba. Kreše. A ja ne mogu da definišem kako znam kad odjednom mi se razvila neka osjećanja. Kad one malo pretjerali, vi slobodno malo drski buteku, poput mame malo, pa da, vi drski je malo, reagujte. Miroslav je u ispovedonici. Miroslave, želeo si da razgovaraš sa velikim bratom. Ljudi, nemojte pogrešno da me razumete. Mislim, dosta je bilo, nećemo sad 100 puta da se... Nemoj da mi dovodite psihologe nikakve i to. Dogovorite se vi tu ko je glavni u velikom bratu i to smislite. Ja ću sve lepo pričati vama, zaista. Kažu da ste super, da je lepo, da mi bilo lepo u kući i teško. Ono, neću kazati lošu reč, ni jedno o vama. Ne mogu ja, ljudi. Više, nemojte mi slati ni psihologe, ni ništa. Nisam ni puku, ništa. Sasvim sam normalan, smiren sam, ali... Ljudi. Svata, i vi znate to, ja znam, vi to mene zbog plate i zbog svega to ubeđujete da ostanem. Sve ja to razumijem, da je to vaš posao. Ali, ajde da budemo ljudi, ljudi. Nemojte mi samo slati nikakve psihologe za jebancije, da se sprdam sa njima, jer i oni sa mnom. Nije ovo za mene, ljudi. Nemam ja tu. Ne mogu da se pretvaram više. Ne mogu. Ja ću sve lepo pričati o vama. Vi smislite šta god vi kažete, kako god da izađem, što god vi smislite. Evo, ja ću biti, ja mislim da će mi trebati 2 dana. Ja sam oprao pantalone paradne što imam. Ja mislim da će 2 dana se osušiti, one lepo i ovaj džemper. To kad budem izlazio, ali vi smislite, koju god vi priču smislite, ili da me isterate, ili da me kao izbacite, kao da nešto smislite, jebi ga, pa se dogovorite, pa mi javite šta ćete, tamo za neka 2-3 dana. Ako, nema pogrešno da me shvatite da sam ja neka džukela ili nešto, ljudi. Nije ovo za mene, jebi ga, ne, neću, nema potrebe da sad priča psiholog sa mnom i ovo, ono, vi ljudi dogovorite kako, šta, ja ću poštovati vas. Uopšte nemam ja toliko loše mišljenje o vama, koliko se vama, čim ja se to malo isprdam s vama, da do duši imate grešaka i to stoji, ali nobody's perfect. Što te danas navelo da poželiš da izađeš iz kuće? Ma sve, ja sam čovjek budala, bre, jednostavno, to je osjećaj, ja ne mogu da dam vama razlog, to treba iz mozga da ide da imam razlog, ovdje se nalazi razlog i ne mogu ja da... Ja sam čovjek slobodan, želim slobodu. Ne, nije ovo za mene, ovo je meni laž sve. Nisam ja znao šta je ova emisija i to. Nemoj se ljutite. Ja nisam gledao sam malo tu probu i to. Nije, ljudi, ovo za mene. Nemoj da me nagovarate. Vi se dogovorite, imate 2 dana. Šta god vi odlučite za moj izlazak, ja ću to ispoštovati. Neću... Ono što sam čitio isto, kako god pita neki medije, kako ja ću kao, super, nikad lepše. Iako, razumete? Kogod me šta pijesko, ja su dobro ceni, poštujem ljudi, vi ste bili super korektni, trpili ste me, vjerovatno, mogli ste me izbaciti iz kuće 100 puta, bacio sam mikrofon, razvalio vrata i progledali ste mi kroz prste, sve to stoji, ja to poštujem, cenim kod vas. Ali ljudi, da se ne zajebamo, da mi sad dovodite psihijatra, psihologa, ja nisam lud čovjek, znači, jednostavno, ljudi, nije ovo za mene. Ja se opet u glavi, ja sam ceo život borio protiv nekih stvari, imao sam ideale u životu i danas ih imam i sutra ću ih imati. Neki su mi izneverili, neki nisu, ali nije ovo za mene, definitivno. Miroslave, recite. Postoje li ipak nešto zbog čega bi rado ostao u kući? Postoje li neka osoba koja ti se posebno dopada? A dobro, znam na šta navodite, neću o tome da pričam. Jedno, nemoj se ljutite, ne bih o tome pričao. Ba možda i jedan od razloga je i taj što možda se desi da se stvarno zaljubim u ovu nesretnicu, pa da onda mi još teže bude. Znači, ne želim to da mi se dogodi. Ovako jednostavno odem i to je jedan od rešenih problema. Znači, ne...
Neću, ne mogu. Nije to to. Na koju nesretnicu misliš? A znate, nemojte me bati, pričam ozbiljno sad. Nije važno, ajde, zaboravite, to nema veze to sa tim, nego... Jasne? Da. Da li misliš na Jelenu? Dobro, malo, da, okej, okay, mislim na nju, ali nema veze ovaj. Želim ipak da izađem iz kuće. Definitivno sam to odlučio, rekao sam, sljedeći put kad dođem u ispovedonicu i budem to tražio, neću da me niko ne govara ništa. Ja sam dva put, znači, već bio tražio idem kući, pa ste me vi nagovorili da ostanem. Ja sam pokušao, čak spoštujem i pravila, eto, skidam naočare, sve živo. Nekad ne mogu, ono, jer zaboravim, ali sad, ovaj zadnji par dana, kad god sam prekršio pravilo, prekršio sam ga slučajno. Jedino kad me ovi iznerviraju, moramo politici ili za vas nešto to, ali ovaj baš sam se trudio da se uklopim i to, ali definitivno nisam ja za ovo. Nemoj se ljutiti, stvarno nemam ništa protiv vas ljudi, nemoj se, vi nešto smislite, neku priču, šta god vi odlučite da izađem kroz špajs tu, da me niko ne vidi i ne mora, kako vi kažete, tako će biti. Ja vas neću pljuvati ni u medijima, ni ništa. Neće mene mediji ni naći. Ja ću biti kod mene tamo u šumi, na bari. Neće niko ni znati gdje sam. Ovaj, znači, ja ću poštovati što vi kažete, ali neću ništa reći loše u ovoj emisiji. Ono, to. Nije ovo ljudi za mene. Mislim, imam pravo, vi ste rekli, ne može niko ostati ako neće. Ne, nije ovo ljudi za mene. Kad vi ne vidite, pa vidite i vi sami da ovo nije emisija za mene. To je meni nešto. To se lažu, fuliraju se, se bavaju. Miroslave, da. Zašto misliš da veliki brat nije za tebe? Pa nije, šta ću ja? Ja sam ovdje došao zbog para, pa sam shvatio da meni novci ne trebaju. Da ja da sam teo novce, ja bi te novce napravio do sad u životu, možda 100 puta, nego nisam teo. Ne da nisam teo, bi sam lenj. Ja to znam. Radio sam koliko mi treba. Tako ću možda i nastaviti da živim. Znači, meni da treba 100.000, možda bi ja i uzeo njih. A već sam vam pričao tu priču. Sad kad bi vi meni odjednom dali 100.000, ja bi ostvario većinu svojih snova, jer moji snovi nisu bili neki veliki. A čemu onda žive dalje? Ovako ću ja polako ostvarivati svoj san, jedan po jedan. Ne moram i sve ni ostvariti. Treba živjeti život. Ovo nije život. Kad bi ostao svih 100 dana, računao bi tih izgubljenih 100 dana kao da sam prespavao negde u nekoj pećini. Kao medved da sam prespavao zimu, ali ja bi prespavao, znači, tih 100 dana. Falilo bi mi tih 100 dana u pravom životu, sigurno. I ja moj svaki dan, da li težak ili lep, ja njega proživim. Proživim ga zapravo. A ovde ne živim, kao, ne znam. Ne znam sada kao. Lepo je ovo iskustvo, ja priznajem. Bilo je dilemnije. Meni je ovdje sve loše. Meni je zadnja 2 dana bilo super. Da ste izbacivače doveli, ja mene ne bi vi isterali. Ali jednostavno sad sam odlučio i neću. Ne vredi sad nagovora psihologa ovog onog. Gotovo je, ljudi. Vi šta god vi odlučite kako da me izbacite, smislite bilo šta. Nije, mislim, znate o čemu pričam. Nemojte me, kad vi znate da ste na mom mestu, da bi vi možda izašli. Ne mogu ja, meni ovi ljudi, ok, ima ovdje par ljudi, evo, i ovaj čovjek je ok, ja znam, on voli da se zeza, malo ima trule fazone, ali je čovjek dobar i pošten, ja sam to odmah, pro mene ne treba to niko da govori, i to se odmah vidi. I to, eto, sam taj odnos ovi ljudi, koji su odmah, čak i moj drug Nikola, koji su odmah distancirao, prave šale, njegov račun, sprdaju se, znam ja da je to tako, ali čekajte, čovjek je tu... Došao polako. Šta mislite kako? Nije ni njemu lako. I on gleda s kim može da se uklopi ovo ono. Možda je i meni dosadno to što on priča. Ali ćutiš i strpiš ga, jebi ga. Razumete što ću da kažem? Znači, moraš imati strpljenja. Ima i taj Bane, možda kvaliteta, koji svi oni što imaju. Ali je činjenica da ovi većina ukućena ima više mana nego kvaliteta koji meni smetaju. Osim te dvojice koju sam stalno pominjao. Mislim, ono, reći za nekog da ti je odvratan, a nisi provela s njim ni 2-3 dana, to su mi malo... Ono,
čovjek ima takav smisao za humor, ali eto, meni je dovoljno bilo 2-3 puta što sam razgovarao s čovjekom kad priča ozbiljno da se ne sprde ono s njegovim. Mada meni je to simpatično i to jeste trulo, ali baš zato je simpatično što je trulo. Znači, meni je to dovoljno što sam čuo da je čovjek, razumeš, ono, pričali smo 10 minuta i meni je jasno da to taj dečko ne može biti taj čovjek ili šta je, on ne može biti loš čovjek. To je to, to svaki, to se vidi odmah, ljudi. Ne treba 100 dana da budeš nekim da vidiš. To se odmah vidi, ili si dobar ili nisi. Ali, ja ne znam, šta vi sad, što vi sad neće, šta, koji će ja kurac ovde? To nije za mene. Imam ja ovde i da jedem i da pijem, ima i da cigare, sve. Aj, dobro, sad nema, boli kurac i za cigare, i za jelo, i za piće. Ali, ljudi, nije... Ne mogu ja da budem negdje gde meni nije lepo. Ako si ja loše, ako ću ja 2 dana mi lepo, pa mi dan, ne može to, neću ja to, meni, moj život ne bi ja menio, ni za kakvu slavu, ni za kakve novce, pa makar bio to moj život i težak i nekad lep, ne znam više ni šta pričam. Miroslav, veliki brat ima jedan predlog. Reci ti. Izađi ćeš iz ispovedalnice. Da. Večeras i noćas dobro razmisliti o svemu. Ukoliko sutra ujutru budeš želeo da izađeš iz kuće, da, doći ćeš i to reći velikom bratu. Važi. Važi. Ajde, zdravo. Sada možeš da napustiš ispovedalnicu. Ajde. Miroslav Daliborka, Nikola, Marko, Jelena i Dragana su u bašti. Ne razumijem što sad, kad svih ovih dana tu blejimo, svi zajedno, što sad ti... Pa imam ja neke svoje razloge koje sam ponavljao, a vi niste i slušali i zato nema potrebe da ih ponavljam po 100 puta. Dobro, znam šta si ponavljao. To nije živ, ne volim, ne mogu, ja ne mogu. To nisi ti, to je to. To nije realan život. Pokušao sam, 2 puta sam krećao kući, 2 puta su me nagovorili da ostanem. Znači, ovo je 3. put, znači, pljuno bi sam sebe kad bi ostao i... Znači, svaka čast, ne meniš ni proti ti ljudi, ni proti vas, ni proti nikog, jednostavno. Ja što čovjek power, volim konja više nek ljude. Ne želim da svoju psihu i svoje telo mučim zarad ostanka u kući, slave, novca, razumeš? Razumeš o čemu pričam? Znači, to mi je, važnije mi je, ono, kako se ja osjećam, važnije mi je tu što osjećam, nego što mi ovo govori, razumeš? Miroslav je danas ponovo rekao velikom bratu da želi da napusti kuću. Koje je tvoje mišljenje o tome? Pa, što se meni tiče, ja ne bih volao da on napusti kuću, a mislim da njemu samo problem da... Ne znam, mislim da na taj način privlači pažnju na sebe i mislim da mu je samo, da mu je to problem najveći, te cigareti i to spavanje i onda kao u momentu verovatno malo ono, malo pukne, malo odlepi zbog toga, ali mislim da ne bi on stvarno izašao iz kuće. Pa Miroslav je jednostavan čovjek, u suštini je dobar čovjek, mislim da nikom ne misli zlo. Sviđa mi se ta njegova iskrenost, mada nekad stvarno malo ume da pritera, jer ne shvata da neke ljude vređa ili može da povredi nešto što on najiskrenije kaže. Mislim da... Možda grešim, ali mislim da Jelena nije baš ono što se predstavlja da jeste. Jer baš ono što je rekao Miroslav, nemoguće je biti dobar sa svima i ja to mislim isto. Jednostavno, nemoguće je biti dobar sa svima. Znači, mora neko da ti smeta, mora neko da ti se ne sviđa. Ne znam, sve mi deluje kao da se maksimalno trudi. Mislim, ona je došla ovde rešena da bude pobednik i to je super. To je baš lepo što misli tako. A s druge strane, mislim da se previše trudi, znači da se svima dopadne i kao da i da se pretvara da je kao ono svima super, kao sve kao osmeh, bla bla bla. To mi se ne sviđa, eto, ne znam, ne volim to. Jer ja
ja sama nisam takva, znači nikad ne bi mogla sa nekim da se tu grlim i macu, cico, ne znam ja već šta, a da me ta osoba recimo nervira, a očigledno je da ima ljudi koji nju nerviraju, a ona ono kao isto kao sve kao super, kao drugarski ponaša, kao da ih ne znam koliko voli. Druga stvar je da, što sam već rekla, znači da ima ljudi koji me strašno iritiraju i kad su mi u blizini, znači ja sam takva kakva jesam, znači destruktivna maksimalno i prema sebi i prema drugima, ali to je tako, ja to ne mogu da promenim. Tako da, mislim da sam u suštini jesam, znači bila sam ono što sam i kući i što sam van ove kuće, samo sam malo više pokazala tu negativnu stranu. 19.55. Veliki brat je ukućanima dao zadatak igra oko stolica. Pošto su ukućani ostali bez cigareta, veliki brat će pobednika nagraditi zalihama cigareta, pića i toalet papira za narednih 10 dana. Pa igramo se ljudi. Ja. Svi se nepošteno igrate. Šta Maja ispada? Zato treba kest, Majo. Ne sam... A čekaj, jel on sedi? Bolje te da gore. A po šta se to pravila za mene važno? Cela je. Treba si jedno. Ajmo, jedna Majo. Jedini se odaljim 2 metra od stolice, a vi igrate. ...20:46. Devojke i Bane vežbaju u dvorištu. Teta Veselina, mnogo vam je lakše kad se udaljite. A ne znam što mnogo ne bolje radiš. Kapirate. Ček. Ne treba blizu, evo, onako ko što on stoji.
Mnogo lakše tako. Ne mogu da te ukapiram kako si. Znači, noga vam ide nazad, ruka ovamo istežete taj. Koja, ista? Ista nazad, ruka suprotno. Ne napred, vi radite to. Nazad, ruka napred. Ruka napred, noga nazad, to. A to je to što ja nekakvijem. Ajde, ovo je lakše. Ajmo ramena. Nije važno lakše, moram da naučim. Noge šire. I trudite se da radimo svi isto, u isto vreme. Marko je od velikog brata dobio nagradu kao pobednik u igri stolice. Tri kutije za 10 dana, boli me uvo. Koliko? Tri kutije za 10 dana. Dobija nova isporuka. Šta? A nova isporuka, ova. Sad kad budemo imali. Nabavku. Nabavku. Šta je to? To su tri kutije do nedelje. Da imam da noćas da pušim. Celu noć. Pa da, taman da imam da radim. Ne ideš ti nigde me što. Marko, ti misliš fan da će ja zajebam? Koji te kurec bog? Pa još ne zajebam uopšte. I što si dobio? Milo mi je što si pobjedio. Leva te straži me. Ne zajebam uopšte, što ti je bog? Ja sam rekao ujutru, kažem im konačno odlogu. Da vidim. Šta će još dobiti? 21:55. Ena, Marko i Maja su u kuhinji. Ivan i Miroslav su u muškoj spavaćoj sobi. Buđenje, sorry, teo sam te pokrenut da ti se ne vidi, da ti sunce ne smeta. Šta je? Što spavaš? Pa zato što je uoči normalni, gdje je sutra i hoću da budem fit. Što ideš kući sutra? Pa ono što ne mogu da izdržim više ovdje fizički. Šta pričaš gluposti? Pa nisu to gluposti, čovječe, gluposti su ko trpi nešto zarad ostanka u kući, a ovo što ja pričam to je život, druže. Ja tebi ja kažem ti si razmažen. Znam ja to. Ti se sve nešto vadiš i biješ sve nas okolo. Ti ne možeš da ne spavaš, ne možeš da ne kakiš, ne piškiš. Naravno da ne mogu. Pa čoveče, jer ti možeš sebi da zadaš, e, mogu. Ja neću sad. Ali koji je razlog da ja to ne radim? Da nije ni nama lako. Ali sima. Koji je to razlog? Da bi ostao u kući, da bi uzeo pare, da bi bio popularan. To nije dovoljno razlog da bi ja to presto da radim. Dobro, iz različitih smo razloga ovdje svi. Pa onda, znači, meni... Ja, moje razloge si propali što sam došao zbog njih, znači, pustim. I čekaj, da li je moguće da ti zbog kak piš i spavanja ti ideš, jer zbog toga je to razlog što ideš? Nije to razlog. Ako ti nisi do sad ukapirao mene, zbog čega ja idem, tebi ne vredne pričati. Te su čovjek koji uli slobodu, koji ne može... Ne, reći, braće, ne mogu, nemam snage ti pričam, boli me glava, pusti, pusti da spavam. Nisim jasno. Kad dođeš kući... Ali nije mi jasno, pazi, ti kažeš ako nisi do sad shvatio, zašto nisam, šta nisam shvatio? Zašto ovakav čovjek kao ja hoće da ide? Da, zašto takav čovjek kao ti hoće da ide? Pa onda stavati ja sad... Ne, nije mi jasno, zašto hoće da ideš? Pa ne vredi, ne mogu ja tebi to ni objasniti. Znaš, za koga bih ja rekao prvi da bi teo da ide Maju, a ti si mi mnogo jači od nje? Ma ja mogu da ostanem ovdje 500 dana, čovječe, neću. I nije da ne mogu da izražim, ja neću ovdje. A zašto? Pa neću, kosit će s nekim mojim životnim stavovima i neću, nije to za mene, nisam ja za ovo. Pusti, braće, nemoj... Sa kojim životnim? Čekaj, sa kojim životnim stavovima, šta? Druže, ako nismo pričali toliko ovih 12 dana, nemoj sad, ne postoji ništa što mene može govoriti da ostane. Znači, ni oni da mi kažu, ostati ćeš preskočiti preko kurva, potići kući sutra preko hrasta ili prek sutra. Razumeš, znači, pusti me, pusti da odmorim. Gotovo. 1:26, posle ponoći. Većina ukućana je zaspala. Jelena i Ena pričaju o Miroslavu. Nekada smo se doživali kao on je meni najdraži. Ko? Pa da. Kao zaista mi najdraži. Kao sve što kaže, kad kaže, kojim tom da kaže, ali nekako što ne mogu što isto doživi kad me pohvali, kad me... Da, ja isto. Pa to je bila priča ovo, ne? Pa, znam. Ja isto. Kad mi nešto kaže da je, vi kakva si, ne znam šta, mi je to smiješno. Pošto nije, ne rado slušaju dvama, ti ja kažem. A gleda sam da je svađa, što ne? Ja sam se jako razočarao od tebe. Jako, jako. Ja mislim da si toliko glupa. Znam sam jesi ti glupa, ali nisam mi merao da si toliko glupa. Aj, ona je strašno nešto je mlada pa je radila te stvari. I ti 25 godina, to tebi ne stoji. Ako Miroslav, šta smo mi radili?
Pa što ste morali? Miroslav, mi smo popili čašu i po piva. Tu ga popijemo posle nekog roštilja i to. Mislim, to ono čisto da zaliješ hranu. Šta luš? Ljudi vada ne znaju ljude koji piju kako ljudi prljavaju. Može da on skroz, ono skroz odsečen od toga, ne znam. Znaš ti kako ljudi prljavaju, mislim, znaš i samo. Kako pijeni ljudi prljavaju. Ovo je meni juče bilo normalno moje ponašanje, isto koji sad. Veselina i Bane su u dvorištu. Kako ide dalje? O sole mio. Ne znam reći. Okay. I don't know, be. Samo. Malo mi stalo, gde si dušo, gde si rano? Gde si dušo, gde si rano? Gde si dan čenio?